Ovo je neka kapa. Evo me ovde, preko puta Makaron Mod. Malo kasnim, ali neka se zna. Danas bio sam u radiju, negde oko 17 časova, zvao me jedan čovek veoma ozbiljan, uznemiren. Kaže da je danas prelazio ovde, bilo je negde 20 do 4. I video je, evo baš tu negde, čovek ležao je preko devojčice. Čovek je zastao, stali su i neki drugi ljudi i počeli sa njim da se raspravljaju šta to radi, kako ga nije sramota. Oni su ustali, bila je rasprava i jedan od ljudi je zvao policiju. Policija je došla, uzela je podatke i odvela ih oboje u zgradu policije. Ja se nadam da će policija objaviti informacije o ovom incidentu. I šta je rekao ovaj čovjek kad je zvao? Da roditelji vode računa gde im idu deca, pogotovo uveče, i da budu oprezni.